Evo sam ovde na Belom polju, ovde levo od mene je pruga i železnička stanica. Tu je pre 2-3 dana doterana ona cisterna broj 13. Ljudi su zvali iz ovog dela. Ja sam došao da razgovaram sa njima i da prenesem njihove poruke. Ruku na srce, kad sam izašao iz auta, s obzirom da vetar duva, u stvari sad iz pravca koji ne odgovara, jer sav miris amonijaka dolazi ovde, tako da baš se osjeća. Evo, iskreno kažem, baš se osjeća. Evo je gospođa draga, ide. Evo, pogledajte, ona se zaštitila. Dođite vamo. Evo kako ljudi žive, drže maramicu preko, evo ga ovaj dimnjak, a cisterna je odmah tamo sa druge strane. Snimit ću je, dečko policajac je tamo, on ne dozvoljava naravno da se priđe do pruge. Ja i ne mislim, ali ovde da razgovaram sa ljudima, to naravno mogu. Ovo je deo Belog polja koji se nalazi odmah iza ovog dimnjaka i ove zgrade koja propada. Šta je ovo ovde? Ne znam, ali to je takođe nešto staro.